Zdravo društvo, dobrodošli na Red TV. Ja sam Andreja, a vi gledate 5 grama Instagrama. Započet ćemo ovu emisiju sa kompilacijom klipova uz jednu pesmu koju svi snimaju, a među njima i moja koleginica Milica Kon iz emisije Brak na neviđeno. Vidim danas dobro si, glumiš da me ne vidiš, setit ćeš se mene kad ti loše krene. Vidim danas dobro si, glumiš da me ne vidiš, setit ćeš se mene kad ti loše krene. Vidim danas dobro si, glumiš da me ne vidiš, setit ćeš se mene kad ti loše krene. Nemoj da se. A sada ćemo vidjeti kompilaciju klipova iz rubrike Roditelji protiv dece. Ko je bre sad u WC ponov? Ja sam Ćale, kupam se. Pa koliko se puta kupaš ti dnevno? Jeli, izlazi bre napolje, ja ću... Evo, izlazim za 15 minuta. Bože, me sačuvaj se. Zašto si bre kupao ovaj ponovo bre? Ne mogu samo vodu da naplaćam bre, bolje bi isprazni svaki put bre, možda se okupam od njega. Tri put pirko, koji se đavo kupa, nijedna ga neće, buljičavi masna kad god ga vidim. Hajde bre, gde ste vi to naučili da ima toliko da se kupate svaki dan? Šta me gledaš ti? Pa kupa se non stop i on je na njegova sestra, sve zapuši dlaku puna skade. Ne mislite ja sam šuntav, a? Ne mislite da sam šuntav? 12.000 mu dala za patike. Hajde bre, sramota bre. Mene lažete 6.000. Pa šta na potvrdu? Pa šta ko je na potvrdu? Kak je veze ima što je na potvrdu? 12.000 su 12.000. Sad kuka glada. Če da jedeš muda malo Marionova? Pa koliko bi puta da je? Pa malo pre ste jeli. Koliko puta hoćeš da jedeš? Tri puta hoćeš da jedeš? Da ga obroči bata hoće. To kad budeš imao tvoju decu pa ga obročite 6 puta. Kod mene ima dete šta ima i koliko ima. Jednom, jednom, dva put, dva put. Očeni sad ove ambibas tvoje patike od 12.500 pa jedeš. Ko će razumeti roditelja i kada će oni razumeti nas? No, bitno da se volimo. A da li volimo naše drugarice kada nam pomažu dok odgovaramo online, pokazat će nam Veselin. Dobro, drugarice, sledeći će odgovarati Veselin. Ej, ja sam sledeći, ja sam Selena. Dobro, Veseline, kako smo, da li se čujemo? Čujemo se. Dobro, pa hajde, počni ti nama da pričaš samo gde si stao prošli put. Znaš da ti je ova lekcija bitna i od ovoga ti zavisi ocena na kraju godine. Ajde, imali ste vremena sada na... Vreme došlo. Ona toga glupoša. Jel jesi? Moraš ovo se da peraš kao ptičica. Možeš početi sad. Na šta? Ajde, pa nadam se da... Da ti se uče kako bude nešto sad koliko si vremena imao i ti tako se da ne naučiš. Dakle, stvarno porazavajuće. Kako mislite vi djecu u životu da prođete ako ne učite ništa? Morate učiti. Ne mogu, profesore, ni da varam kao svi normalni ljudi, jer imam drugaricu glupu kao put. Sigurno sam da vam se ovo dešavalo. A Marko Marijoković snimio je svoju prepoznatljivu baku dok komentariše zadrugu, pa da pogledamo šta je to ona imala da kaže. To vidiš kolika je, kolike siše, koliko dupe ima, koliko deblje je od mene. Aha, fali ti jedan boban. Ti kad bi ušla u zadrugu, ti bi se spanjila sa tim Kristijanom. Ne bi ja ni pomislila da idem u zadrugu. Ali kad bi ušla, ti bi se smuvala sa Kristijanom. Ne, ne. Ti se uve ceo život ložiš na te mafijaše. Na koji je mafijaš? Pa si se uvek ložila. Ajde, bre, ne seri. Mene oni nerviraju što se mnogo kuće, a sveći se nema dinar da i neko ne može dinar da ispadne iz džepa. A ne šta, budi onakav kakav jesi, nemoj da prodaješ muda za bubrege. Ajde, mi. Baka ima divno mišljenje o zadrugarima, a hajde da pogledamo sada oca i ćerku koji su ušli u Guinnessovu knjigu rekorda za najveći jezik na svijetu.
Okej, ovo do sada još nisam videla. A hajde da pogledamo sad jedno poređenje. Kako izgleda kada štreber ustaje za školu, a kako izgleda kada gaser ustaje za školu? Mora da si ide u školu, bre. A ne kvadar plus B, ne kvadar 3 kvadar. To. Mora da si ide u školu, bre. Ne smiješ škole da čeka, bre. Više, bre. Školu propalo mrtvu, bre. I sve, bre. Nova sezona u Fortniteu, nemoj srati, bre. Ti. Znači, rekas na max, ba to. Ajde, bre, ideš, ideš u školu. Ne, te kunjami. Hoćeš u školu, ajde, kevo, ajde, z, brate. Nemoj da me smaraš, jebo ti, rekas na max, ba to što se kaže. Šta si rekao? Ajde, beži tamo. Šta si rekao? Izvini, prank je, bre. Dolazi za 10 minuta, ajde. Za 5 minuta ću ti brez, čuće brez! Što si rekao? E, brate, brate, slušaj me, brate, neću doći na prva tri, brate, moram da, da, update u Fortniteu, brate, ajde, čao, čao, reći. Sada ćemo vidjeti jednu baš zanimljivu rubriku, a to je jedna devojka koja pravi slike vinom. Nunca suficiente para mi. Porque siempre quiero. Quisiera hacerte más feliz. Hoy, mañana, siempre hasta el fin. Mi corazón estalla por tu amor. ¿Y tú qué crees? Que esto es muy normal. Acostumbrado. Epa, svaka čast. A sada, hajde da pogledamo najzanimljivije i najpregledanije klipove u prethodnom periodu. E, čujem vas. Šta, ne čujem? Ne, ja ne čujem ili vi ne čujete? Dobro, pročite, ne razumijem. Ne, oprostite vi, ja ne čujem ili... Ne čujete me? Sad da. Aha, nisam ste me čuli. Ja vas ili vi mene? A, ja vas u početku nisam dobro čuo. No. Oprosti, ne čuje vas, malo reče. Ne, ne, ja vas nisam čuo. Recite. U početku nisam dobro čuo. A ovoga, sad kad sam vaš ovo što sam čuo... I kuhate, što volite sve, kuhati? Kuhate da, sarmu, recimo? Gastron, ne sarmu, ali recimo jednu štuku u šlagu, recimo ovako nekakve žabe. Dobro, 19 godina, si ti nevin, samo mi reći to, da, to svakako nevin, i tamo i napred, i spreda. I spreda i pozadi, jesi nevin, pitan te normalno. Društvo, to bi bilo sve za ovu emisiju. Željno me iščekujte do sledeće i šaljite mi zanimljive klipove i fotografije. Ćao!